Ovih dana često se može čuti pitanje gde ćeš za Novu godinu. Ukoliko ostajete u Beogradu, najluđu noć možete provesti u nekom beogradskom restoranu ili kafiću. Kao što smo prethodnih dana imali priliku da čujemo, grad će i ove godine organizovati novogodišnji doček na Trgu Republike. Za one koji ipak preferiraju zabavu u toplom, obišli smo nekoliko beogradskih lokala kako bismo čuli koliko je to potrebno novca izdvojiti za žurku u novogodišnjoj noći. Pa mi smo rešili da ne izneverimo i ovaj put naše goste stalne i priređujemo nešto na što su oni navikli u suštini. Priređujemo jednu familijarnu atmosferu, bend, živu svirku na što su takođe oni navikli, veselu atmosferu i kao i uvek pristupačne cene. Cena je 20 €, za to podrazumevamo gostoprimljivu atmosferu ovde, lepu, veselu, catering i welcome drink, što će biti neko naše iznenađenje. Tradicionalna večera, super provod, tamburaši, naša glumica Ljilja Jakšić. Jer ima puno stranaca u novogodišnjoj noći? Ima dosta, pogotovo ove godine, boga mi prošle godine je bilo dosta Rusa, dosta Bugara, ima dosta stranaca. Skadarlija je centar uvek bio balkanske provoda, da kažem, i ugostiteljstva, a Tri šešira je zaista epicentar, jer je 150 godina stara kafana, tako da sa zaista dobrom tradicijom, tradicionalno odličnom hranom, zabavom. Definitivno žurka sa najdužom novogodišnjom tradicijom. Ovo je 9. godina za redom da je organizujemo. Sad se selimo u KPGT. Tamo ćemo imati čak 3 stage-a. Ta 3 stage-a će nastupiti oko 15 domaćih i jedan strani izvođač. Cena karti je trenutno aktualna 2.500 dinara još samo koji dan, posle toga skače na 3.000, da bi tamo negde pred Novu godinu koji dan bila 3.500 dinara. Bez obzira da li odlučite da u 2014. godinu uđete u duhu venecijanskih karnevala širom zatvorenih očiju, u jednoj od najstarijih kafana u Skadarliji ili u nekom drugom od brojnih klubova i kafića u Beogradu, provod je sasvim sigurno zagarantovan. U Beogradu je često zabava na prvom mestu. Nema razloga da tako ne bude i u samoj novogodišnjoj noći.